Kuhinja vam je natrpana loncima, rešetkama i cediljkama. Imate prepune fioke raznog posuđa? Zaboravite na njih. Predstavljamo vam višenamensku korpicu za pripremu hrane. Oslobodite se nepotrebne muke i viška posuđa iz kuhinje. Višenamenska rešetka je savršena pomoć pri kuvanju. Posle kuvanja možete je koristiti kao cediljku. Ali to nije sve. U njoj možete i pržiti hranu ili oprati voće i povrće. Pogledajte, rešetka je savitljiva i veoma lagana. Ako drške okrenemo na gore, dobijamo i cediljku za testeninu ili posudu za kuvanje jaja. Postavite drške horizontalno i dobijate posudu za kuvanje na pari. Ako postavite drške na dole, rešetka se pretvara u posudu za pranje. Bez obzira na to da li barite, pržite, kuvate na pari ili cedite hranu, drške se neće pregrejati niti će vas opeći. Prestanite da se zatrpavate nepotrebnim posuđem. Sa višenamenskom rešetkom ćete uštedeti vreme i prostor u kuhinji. Ubrzat ćete i olakšati pripremu hrane. Pogledajte koliko je lako skuvati jaja bez straha da ćete ih razbiti. Zato pozovite odmah i poručite višenamensku rešetku, a mi ćemo ponudu udvostručiti. Dobro ste čuli, dobit ćete dve rešetke za samo 1990 dinara. Požurite, jer su zalihe ograničene. Pozovite i poručite odmah. Jednostavno i brzo možete pripremiti ukusan prilog od povrća. Lako obarite brokoli, paradajz ili boraniju. Rešetku možete koristiti i za prženje. Pripremite hrskavi pomfrit ili ukusne pohovane filete. Pogledajte kako je lako pripremiti krofne bez viška masnoće koja se cedi na tanjir. Ocedite ulje direktno u šerp. Zato pozovite odmah i poručite višenamensku rešetku, a mi ćemo ponudu udvostručiti. Dobro ste čuli, dobit ćete dve rešetke za samo 1990 dinara. Pozovite 021-489-2690. Posetite delimano.rs ili Topshop prodavnice širom Srbije.